baš ste su smislili. Ove kockice se zalede. I onda kad ih ubaciš u piće, ohladiti piće, a ne dodaje mu vodu. Naprimjer, uzmeš sok od naranđu i ti ubaciš kockicu koja je ledena iz friz, pošto od plastike ona samo ga ohladi, ali ne ubacuje mu vodu. Ekstra. Ne, ovo da želiš. Sada se seču.